Gospodine Aleksiću, upravo ćemo videti jedan performans dugo najavljivani. Recite nam nešto o ovoj predstavi i o onome što će pirotska publika moći večeras da vidi. Pa evo ovako, znači, performans. Ja to moram da kažem jer ja sam slikar, da sam dramaturg, rekao bi pozorišna predstava, ali u ovom performansu sadržano je i muzika, i libreto, i balet, i svega će biti plesa. Jednostavno više naginje nekoj avangardnoj, alternativnoj, pozorišnoj predstavi, onako. Znači, ideja običan dan u životu praslikara je zapravo da praslikar ili slikar je uzet u simboličkom smislu. Jednostavno, ideja predstave je da, kao što svaki čovjek što ima, da prođemo kroz svoju podsvest, kroz sve naše strahove, kroz naša nadanja, kroz ono, da dođemo do suštine onoga što jesmo. Znači, to je suština u najgrubljim crtama ove predstave. A na simboličan način sve to se prikazuje. Kroz pantomimu, kroz pozorište senki, kroz film koji drži celu armaturu i kostuje te predstave, kroz tekst, naravno, ples i muziku. Ja sam za predstavu radio kompletnu muziku, komponovao, svirao sve instrumente, snimio u studiju i ona radi, drži zapravo kostur svega toga. Recite mi, ko su saradnici, koga ćemo još, ko se sve provlači kroz realizaciju i pripremu čitave ove predstave? Pa evo ovako, sa mnom učestvuju jedan momak i tri devojke, članovi plesne grupe iz Beograda Art of Dance, i oni su ideju prihvatili i faktički je nose, tako da biće vrlo interesantno, biće puno plesa, puno raznih dešavanja na sceni. I mi se nadamo uspešan kraj predstave, onako podržano. Da, sada je bilo u Beogradu, smo mi predstavu već izveli, naišla je na onako, ajde ne kažem oduševljenje publike, ali zaista primljena na toj premijeri, da prosto nisam ni ja verovao.